pričalo tokom ove sezone, to je definitivno bilo prijateljstvo tebe, Matare i Sandre Rešić. Da. Šta imaš za prokomentariš povodom? Prijateljstvo, evo, ja ću da ti kažem. Sandra, svi joj ne govore. Sandra je patološki lažov, a niko od njih nije. Pritom, ponavljam, pričamo o vezi od 20 dana i svadbi i braku u realitiju od 3 meseca. Pritom, sve vreme negde ćutim i pokušavam mnoge stvari da prećutim, da ne bi bilo, evo ga, ograđuje šta god hoće, neka pišu i sada šta god žele. U emisiji, kada sam bio sa Matarom, rekao sam joj, da li si ti vratila prepiske moje i tvoje da pročitaš i glasovne poruke od prošle godine, jul i avgust? Na koju poruku si najviše mislio? Mislio sam na sve poruke. U kojima nijednom nije bilo pričano o ljubavi, ni o čemu, nego o glamuroznosti, prve gej svadbe na ovim prostorima, spektaklu i svemu ostalom, novinarima i svemu ostalom. Tako da, ništa nije onako kako se priča. Ja sam ćutao, meni je sinoć stvarno, gledao sam nekih sat vremena, stvarno mi je, u tom trenutku sam odlučio, znaš, na sve je bilo, ma joj, pusti, bre, pusti, njoj je najgore s njom, njoj je ovako, njoj je onako, a onda kad sam video taj bezobrazluk do koje mere ide, sad ćemo da dobijemo istinu, pa ko hoće neka veruje, ko neće neka ne veruje, ko hoće neka priča šta god želi, ja ću da pričam istinu od A do Š. Tako da, istina je ta da je Matora patološki lažov, da Matora na jednu laž svoju, nadoveže 10 situacija koje se nikad u životu desile nisu, ispriča ih i tebe stavi u neprijatnu situaciju, u realitiju gde priča da treba da potvrđuješ. Prvi put se naljutila kada nisam hteo više da potvrđujem sve ono što ona priča, kada sam rekao nemoj da me mešate u odnose Anđelu, Anita, Matora, kao što sam Anđelu i Aniti tražio, tako sam tražio i Matoroj, rekao sam nemoj da me mešate, ostavite me na miru, ona se tu naljutila, e onda je krenulo gasiranje vamo s jedne strane, s druge strane tih njenih novih vajnih prijatelja, onda je rekla ne ložim se ja na ove njihovo gasiranje, ja znam da oni tebe ne vole, da oni tebi zavide, da oni ovo, da oni ono. Nije se ložila do određenog trenutka, kad je odgovaralo da bude moja žrtva, onda je izigravala žrtvu. Sve priče koje je ikad rekla, koje sam klimao glavom, i ja sam uz nju, evo ja ću otvoreno da kažem, i ja sam uz nju za neke stvari prećutkivo i klimao glavom, tako reći lagao samo da ne bih rekao lažeš. I kad mi je više neprijatno bilo, kad to više, ona nema meru, ona ne može da slaže malo pa da stane. Ona ide kad vidi da to pije vodu negde i da će ona zamerkama protiv realitija, Pinka i još dodatno za mene neku ružnu reč da kaže, ali oni neko govore meni ružne reči. A kako zamerkama realitije Pinka kada one ovde svake sezone ulazi? Pa oni misle da njih treba da tretiraju na način na koji oni žele da ih tretiraju i da trebaju da uzmu još 100.000 evra na sve to. Malo im je njihovo honorara i tu radi sujeta, pakost. Ali narod glasa za... Pa znam, ali u njihovim glavama neko drugi možda to vidi. Oni nisu, razumeš, postoje ljudi sa iskrivljenim percepcijama, postoje ljudi kod kojih percepcija leči štabletiranom terapijom. I mnogi od njih su na tabletiranim terapijama. I mnogi od njih imaju manje ili više iskrivljenu percepciju o svim dešavanjima, ali možda i nije toliko iskrivljena koliko žele da bude tako. I koliko žele da se obrate napolju ljudima koji su kao i oni tog stepena razvoja i vrste ljudi, ta klasa, razumeš, njima se po koži vidi klasa, po izrazu faci. Znaš, niža klasa, po faci. I onda dođu i oni svu tu svoju iskrivljenu percepciju negde predstavljaju, jer znaju da napolju postoji dosta nezadovoljnih ljudi, dosta ljubomornih, pakosnih, zavidnih, koji sede 24 časa za tim nekim mrežama i, kako ko kaže, neku reč, aha, e, drži Đedovića, e, drži ovo. U stvari se oni, u suštini, to sam jednom prilikom i rekao, u stvari se oni ne obraćaju meni. Znamo svi mi vrlo dobro kome se oni obraćaju i znamo šta oni pričaju. I oni koji trebaju to da znaju, vrlo dobro znaju. Tako da te lokalno seljačke priče mogu da pričaju mami i tati. Meni ne mogu da pričaju i neće mi pričati. Tako, zato ću ja sad pričati. Dosta sam čutao. Jesi okačio na Instagramu? Ja sam okačeno na Instagramu sve imenom, prezimenom, profili i ljudi koji su napisali još i gore stvari od onih koje sam ja izgovorio. E, takvi ljudi daju sebi za pravo da ti pričaju ko si ti, kakav si ti, šta si ti, a jedina je zamerka da li je neko zaljubljen u mene i da li sam ja zaljubljen u nekog. To je glavna zamerka na Đedovićev život. I s kim je Đedović bio? To je glavna. Evo s kim god da sam bio. Da li ste ikad čuli reči o ljudima za koje sam ja rekao da ih volim, onakve kao što ste od njih čuli za njihove devojke i njihove momke? Da li ste čuli nikad?
Nikada i nećete čuti. Pričat ćemo večeras, eto, jednom je jedan od bivših učesnika nekako provukao kroz priču da te nikada nisam prekidala, ti si meni večeras prvi put gost, tako da hajde bar to što pričaju, da i dokažemo da te ne prekidam. Šalu na stranu. Evo sve što budu rekli, mi ćemo da im dokažemo i ne mogu nam ništa. 0677300300, hajde da uključimo nekog od vas, nekoga zbog koga i postoji ova emisija, jer je emisija Narod pita. Halo, dobro večer, koga imamo na vezi? Dobro večer, Ana. Dobro večer, ko je sa nama? Lijepa si, pravo si lijepo žensko. Ja vas slabo čujem. Lijepa si, prava si žena. Pravo si lijepa žensko iz Sarajeva ovde, Ana. Hvala puno na komplimentima i veliki pozdrav za vas. Hvala, Ana. Dobro večer, Marko moj. Meni ne ide u glavu kako idu daleko. Kako je, mislim, ne oni, nego matora i... Meni ne ide u glavu, to nema granica da kaže pa ne mogu tako daleko, ali toliko u srž čovjeka, u intimu, ne preza ni od čega, jednostavno nema granicu. Samo da oblati isto je sve crno pred očima, ona nema da je prođe pa da kaže pa ja sam nekad s tim čovjekom, pa stvarno onaj to je učinio za mene ovo, pa bila sam prijatelj sa njim, ali ona nema, kad krene to ne stoji. Stvarno je beskrupulozna. To, ja sam vidio ljudi, ali da nema granicu da kaže, pa ne mogu onaj, ja sam živim u civilizovanom svijetu 21. vijek, onaj u gradu, svi me znaju, da tako idem daleko, ne idem u glavu. Marko, znaš, je prepoznao mi glas, što Anitu podržavam, onaj, i ono što sam vas molila za Anitu, za stan, onaj, joj, izvinite što imam slobodu tu, onaj. Ne, ne, slobodno, čuo sam i kad ste zvali, kad je bio Mića valjda tu. Jesam, onaj, ali eto, mislim, onaj, mislim, molila sam i Miću, ali opet sam htjela i vas, ali, onaj, jednom ste bili posle Miće, ali nisam, ono, dobila, onaj, mada nije. Ja šta mogu je da dam savjet, a drugi je da poslušaju ili ne. Ali se slažem sa vama. Joj, onaj, Marko, mislim, ne možeš ti to onaj... A to sada si kod onaj Anite, jel, ljubavi? Kako, nisam vas razumeo? Jeste kod Anite, sada, mislim, ono, kad sam vas molila za stan, šta je o tome, je li nešto gledala? Rekla je da će uzeti. Joj, Marko, stvarno, onaj, mislim, treba djetetu pomoći. Ono što se kaže, prvo je krov nad glavom, pa ostalo što dođe. Da salon je lijepo reći, ja imam salon, ja ovo, ja ono, evo divno je djete i taj parfem, samo treba je neko pomoći da to, ona, ima reklamu i sve to. Jedno s drugim, ne može jedno bez drugoga. Opet, hvala Bogu da ima, onaj, evo, neću da te persiram, molim da si mi blizu, ima tebe, onaj, eto Mića se ne kreće, ipak je on jeste pametan, inteligentan čovjek, ali on ne kreće se ko vi, onaj, među društvo, i ne kažem ja, onaj, ne klasiram ja ljude, ovaj je pametan, onaj nije, ali vi ste ipak jedno onako pametan, inteligentan čovjek koji se kreće u nekom drugom sloju društva, znate, Marko, onaj. Hoću, naravno, slučuo sam vas prošli put, rekao sam vam, evo, ja ću dati sve od sebe. Marko, toliko mi je, mislim, meni ne ide u glavu, kad vide, znaju, ja mislim da je to ta mržnja, ne može ništa biti drugo, jer takav, mislim, tako kako ona to priča, to je taka mržnja, to je takav jed iz nje, meni ne ide u glavu, da je neko ubio čovjeka, da je, nema granicu žena. Da li ona popije, Marko, kad dođe? Je li ona svjesna šta je? Ne, nije to problem. Problem su druge stvari, a to je zato što će... Ne, ona zna da će celog života, kad već pričamo o tim privatnim stvarima, pošto je interesuje da li se neko zaljubljuje u mene, da li se ja zaljubljujem u nekoga, ona vrlo dobro zna da se u nju niko nikad neće zaljubiti i da će ljudi iskoristi biti, to jest žene u većini sa njom,
Tako da, to je nešto što nabija trajnu nesreću i gnev kod ljudi. Zamislite vi tako nekome čovjeku reći... Pa teško da će se zaljubiti u lepotu, u građu. Pogledajte Ana kako izgleda. U nju mogu da se zaljube. Ali pa sad te tek neće prekidati večeras. Da, kada znate, pa u Anu mogu da se zaljube, ali kada znate da u vas ne mogu da se zaljube, zato što nemate ni glas, ni stas, onda ste puni gneva, mržnje i mrzite sve druge u koje će možda. U koje, možda će neko se zaljubi, možda ćete neko u nekog da se zaljubi i možda će ga neko voleti, zato što ste sigurni da vas niko neće zbog lepote, ni spoljašnje, a ni unutrašnje. Tako da... Unutrašnja lepota, gospođo, ne postoji, to su izmislili ružni ljudi. Pa ja mislim, onaj Marko, ko što ste vi rekli, Marko, tako je... Kantica euro, krema u kojoj je mast, to je taj fazon. Izvinite, Marko, što vas prekidam, izvolite. Ne, ne, kažem, ne postoji unutrašnja lepota, kao ni elitna prostitucija. Tako da, niti šta tu ima elitno, niti postoji unutrašnja lepota. Tako da... koji nikad nisu imali vezu u životu, već samo odnose iz koristi, ja što da im radim. Eto im istina. Ali kad kaže neko nekome čovjek je, zamislite vi kakva je to ono riječ teška i plemenita kad kažeš on je pravi jedan čovjek. Ma to, gospođo, znate šta je problem? Što je došlo do potpune zamene teza, jer, znate šta, kažu pametniji popušta. Struktura sve se promijela. Zato što su pametniji popuštali, došli smo dovde gde smo došli. Ja više ne popuštam. Meni ne ide u glavu. Kad oni, mislim, ako ćemo onako gledati, sve sto starije žene, to je glupo reći one što je zovu. Ali žene te, zamislite vi kad one, znaju ona kojeg je predeljenja. I znači da su one kulturne žene, kaže, ti si tako pametna, ti si tako plemenita. Da, da, kao, pa kao, dobar si prijatelj, pa sam se zepa, ja ću da budem prijatelj s tobom, neću da ste... da ulazim u vezu s tobom što si dobar prijatelj i što dobro kuvaš. A u stvari nisi dobar prijatelj, nego niko nije imao drugačije kako imidž da ti izgradi. Ne možeš kažet da si zgodna jer nisi zgodna, da si lepa jer nisi lepa, da si pametna, nisi pametna, pa ti nađu nešto, ti prišiju, kažu dobar je drugar, znaš. I onda se to vuče godinama i onda posle toga neko to zloupotrebi, a neko ćuti i onda posle te zloupotrebe ne ume da se zaustavi. I onda kao nemoj da rušimo bar to jedino što je. Čili svakome. Mi bili onaj, onaj u eliti kada je to zadruga, hajde elita, mislim ne mogu odvratno mi, onaj Žeko im je dao ime, a što nije niko iskoristio, možda samo Petero da iskoristio. Naruč, vodite u selo gdje rođeni. Tako, jer ne možete mijenjati čovjeka za godinu dana. Pravite da jedete. Nije niko opravdao toliko. Razumiješ što ti pričam? Kapiraš? Nema ono, sad nađeš momka i odmah. Hoćeš u realiti? I odmah, i odmah. Gospođo, izvinite, molim vas što vas na kratko prekidamo, ali ovde su trenutno neki ljubavni saveti, ja da ti kažem, pa gledala si zadrugu, pa gde će on o ljubavi da te savetuje? Nemoj, molim te, molim te, nemoj to. Mi se, gospođo, izvinjavamo. Nisam shvatila ona. Izvinjavamo se zato što smo vas prekinuli. Janjuš daje ljubavne savete. A Janjuš Ego je nahranjen njemu večeras. On je dobio paketić i dobio sveće. Ego je tu. Mislim, pozdravljam Janjuša. Evo, pravi se da vas ne čuje. Gospodje, nisam čuo, ali meni pričate. Cao sekund, nema da smijete da priča, gospodje. Pozdravljam ga, ali Ego mu je večeras nahranjen. Nahranjen ti Ego zbog poklona. Zadovoljan je on. Pa gospodin... Pa da ti ne lažem, ja sad nešto da sam se... Pa dobro, ali ona... Što mi su stavili 200 eura, nego mi donijeli ovog medveda ovde i ovo srce, ovaj... Helium, kako zove ovo? Helium i ovaj donijeli da mi vrti po više glave i ovu korpicu. Jedan drugome onaj... 200 eura da su donijeli, ja bih rekao svaka čast i Njuševiće. Jedino, eto, onako kažem, jeste vi onako samoljuban onaj čovjek. Ja znam kad ste vi, kad je ono bilo onaj ankete, uvijek je falo vama za anketu i najsretniji vi da ste tu negde. Ali eto, tako nadglasa. Vi jednom ste onako... Ko glasa, izvinite? Ja?
Nisam čuo, ko glasa? Ja kažem narodno. Pa naravno, pa dobro, ja imam pravo da se ljuti, gospođo. Pa dobro. Ja imam pravo da se ljuti kad izaberu nešto što možda mislim da neko nije izmijes. Ne možete na narod se ljuti. Pa znam, pravo ste, imate pravo, slažem se. Nije narod kriv, ništa. Jedino to. Nije narod uopšte kriv što mi sa... Dobro rekli, Marko. Naravno. To ste dobro... Kako ste vi, gospodje, šta radite u ovim kasnim satima? Moj Marko je inteligentni, pametni, to je viška što govorim, ali to je tako, ne mogu da ne kažem. Mislite na Marka Đedovića da ljudi ne pomešaju, pošto su dva Marka? Na kojeg ste Marka mislili da je iz agencije pametni? Sigurno niste na mene mislili. Jednostavno, kao da se znamo 100 godina, on je jako inteligentan, on je nekako... Sad je glupo, ja sam iza žice, pa da kažem, joj, odgovara, mogli bi se družiti ili konverzaciju voditi ili razgovarati, to bi glupo bilo kad mene on ne zna, ali mi je drag, znači da, zašto mi je drag, znači što imam nešto... Gospodju, nešto bi vam rekao, ali bit ću vulgaran, osudit će me narod. Hvala vam, najljepša, izvinite što vam smetala, a još jedno da vam kažem, oprostite, gospođo. To ste dobro rekli, Marko. Pa jesam, ja ti kažem da osjećam da je tako. Nije gospođa mislila na to. To ste upravo. I ona, njezin muž, umorili vas i to je opametlo vas. I da čuvate propale brakove, to ste dobro rekli. Ali i ti propali brakovi se nekad osvete. Ja znam Karić kad je iz prve zadruge, pa je Karić bio u četvrtoj, a mama je njezna bila što je došla da vrati muža. Pa Boga moj mami kaže, vaša je čerka bi lezala pored mene gola ujutru i ušla u zadrugu. To izađe kad tad onaj. Ne možete vi nadzor, nešto, ništa se sakriti ne može. Tako je. Eto, verujem da ste ispratili da će upravo Stefan Karić biti učesnik Elite 8. Jeste onaj, pa fino, ali zato mu je tako oblatio onaj Željka, onaj i Elitu, da ja ne znam kako imaju ljudi. Mene bi si bilo proći onaj pored onaj Tinka. Pa gospođe, evo ja iskreno da kažem, neko ko kaže loše o ovoj televiziji, a onda se vrati da učestvuje ponovno, pričao je samo o sebi, tako da... Ne, pa kažu posle... Šta bih vam drugu drugo? Ne, ja Stefana volim, ne mislim. Ali sa Stefana stvarno ne znam da priča, loša priča uopšteno za razne učesnike. Stefan je. On ulazi ponovo u zadrugu. A šta je sve tata... Elita, gospođo, molim te, ne pocenjujte elitare. Elitu. Elitu. Mjesto da kaže neka je sirotica, majka je... nema nikakva ni zanata, ništa žena radi fizički. Gospođo, morat ću ponovo da vas prekinem jer moramo na reklame. Hvala vam na divnom javljanju, jako ste prijatni i ljubazni. Nastavljamo uskoro i sa uključenjima i temama. Idemo na kratke reklame i brzo smo nazad tu.